Ispraćaj i kremacija glumca Žarka Lauševića bit će obavljeni u ponedeljak 20. novembra na Novom groblju u Beogradu sa početkom u 14 časova, potvrdila je u ime porodice njegova supruga Anita Laušević. Žarko Laušević preminuo je u 64. godini posle teške bolesti sa kojom se nije dugo borio. A o saradnji sa Žarkom Lauševićem ovog jutra razgovaramo sa našom gostom putem Vibera. Javlja nam se filmska i televizijska rediteljka Branka Bešević-Gajić. Branka, da li se čujemo? Čujemo se odlično. Branka, kako je vaše iskustvo i saradnja sa Žarkom Lauševićem? Obzirom da mi je on inspiracija bio još od najranijeg uzrasta i da sam gledajući njega prvo u pozorištu, sećam se sa svojim roditeljima kada sam bila na predstavi, gledali smo Staklenu menažeriju. Tu je već veliki utisak ostavio na mene, još tako malu, kako da kažem, još dok nisam ni znala šta je to ni gluma, ni pozorište, ni film, ni uopšte dramski svet. Već tada sam osjetila tu neku energiju i harizmu i bilo mi je dobro u društvu tog čoveka, eto tako da kažem. Nakon toga prvi zapravo moj utisak je bio i ono što me nekako dirnulo, to je bio Oficir sa ružom, kao što sam i rekla, to je bio taj okidač kada sam rekla zapravo svojim roditeljima da želim da idem i da se bavim tim poslom kojim se bavio taj čika sa televizije. I tako dalje i tako dalje, da sam na kraju i upisala akademiju i završila, i prosto kada je trebalo, kada sam razmišljala da upišem master diplomske studije na Fakultetu dramskih umetnosti, kada je trebalo da se bira tema, zapravo mene moj profesor Feti Dutović pitao šta želiš da radiš u ovom trenutku, šta je to što tebe najviše intrigira, a mene je tada interesovalo zapravo gde je Žarko Laušević, jer tada slabo ko je znao i ko je bio tada sa njim u kontaktu, što mi je to bio još jači poriv da radim film o njemu. I kako da kažem, bilo je najteže njega ubediti da da pristanak na takvu jednu temu koja je možda u tom trenutku bila opasna i za mene. Toga nisam tada bila svesna i mislim da je ovo, ako me pitate kakva je saradnja sa Žarkom Lauševićem, mogu da kažem da je to nešto što je na mene ostavilo najjači utisak i nešto najlepše u životu što sam mogla, najteže, ali i najlepše u životu što sam mogla u svojoj profesionalnoj praksi da uradim, to je bilo da ostvarim saradnju sa Žarkom Lauševićem. I besprekorno je bio briljantan u svemu što je radio i stvarao, i u pisanju i u slikanju i da ne kažem u glumi, pošto to svi znamo da je zapravo Žarko princ glume bio. Branka, kakav je bio čovek, kakav je bio prijatelj, kolega? Imali ste tu čast i zadovoljstvo i da ga upoznate i da sarađujete sa njim? Kao čovek i kao kolega, iznad svega je bio čovek i kako da kažem, pošten kolega i prijatelj. I ja mislim da nema osobe u našoj bivšoj zemlji koja nije volela Žarka Lauševića. Tako da na sve nas koji smo, mislim i koji smo ga poznavali, ali mislim i na publiku koja je bila, kako da kažem, dovoljno je bilo da Žarko izađe samo na scenu, znači i on je već osvojio srca publike. Mislim da je ceo region duboko, duboko potresen zapravo njegovim odlaskom, preranim, ja kažem. Mislim da je ovo jako veliki gubitak koji će ostaviti neizbrisiv trag i ogromnu, ogromnu prazninu u našoj kinematografiji. I kad kažem našoj, mislim na kompletnu kinematografiju u regionu, jer bilo je toliko projekata i toliko stvari koje su zapravo čekale
da se i on da da svoj pristanak. Tako da sve u svemu hoću da kažem da će on i dalje živeti u recimo kroz njegove uloge će živeti i da jednostavno tu je i dalje. Tako je, ostavio je veliki trag. Branka, vi jako emotivno pričate o Žarku Lauševiću. Ja bih vas evo samo zamolila da mi odgovorite na još jedno pitanje. Ono što smo ovih dana mogli da čujemo jeste da je bio jako talentovan. Spomenuli ste i pisanje i slikarstvo, svi znamo i za njegove knjige. Eto, zaista kako jedan ovako svestran čovek može da bude otvoren i za nova poznanstva i za nove prijatelje, za nove ljude i da bude i pomoć i podrška mlađim kolegama? Pa upravo ta, ja kažem, evo, sad sam se setila jedne stvari koja je ključna zapravo kroz svoju profesionalnu praksu radeći sa drugim ljudima. Nisam još naišla na takav talenat i na tako ostvarenog čoveka koji je toliko obrazovan zapravo i koji je znao mnogo, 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 ne znam kako bih rekla, to je zapravo jedna riznica mudrosti i znanja koju je on zapravo imao. I hoću da kažem da tada sam zaključila radeći nakon filma Lauš da što je veća osoba i što je čovek više ostvareniji, on je zapravo bolji čovek. Ja ni jednog trenutka nisam naišla na sujetu ili na nešto, na neku sada, kako da kažem, kao, znate ono kad upoznate, na primer, ljude koji nisu dovoljno ostvareni, a žele da se dokažu i onda hoće, mislim, uvek sam govorila, rekao, znate, ali ja to nisam primetila kod veličina poput Žarka Luševića i drugih naših glumaca koji su takođe ostvareni, zapravo nemaju tračak sujete. Tako da je možda dobro, jer i postoji čak i jedna poslovica, gledajte ljude koji će vam pomoći da i vi sutra budete veliki, a to su zapravo ostvareni ljudi. Tako da Žarko je bio neko ko je bio ostvaren i neko ko je bio besprekoran u svom radu i neko ko je ostavio zapravo neizbrisiv trag. I zapravo Žarko je imao tu, ja kad kažem, otišao je, kada sam čula da je Žarko Lušević preminuo, zapravo tada sam samo pomislila, zapravo otišao je jedan deo svih nas, zapravo naše mladosti, jedan zapravo glumac koji je imao u sebi tu neopisivu harizmu, koji je zapravo svoj urođeni talenat sa ogromnom lakoćom ostvarivao i gde je zapravo u svemu što je radio zapravo pokazao uvek nešto novo i uvek je zapravo to je čovek koji je mogao da igra i heroje i antiheroje i neko ko je u svemu bio briljantan. Tako da mislim da je to nešto što je posebno kod Žarka Lauševića, ali i ta, kako da kažem, to nešto što smo videli, zapravo ta tragedija koja je zapravo, mislim, to teško životno vreme, breme koje mu je život naneo, ali uprkos tome on je bio dostojanstven i umeo je da se nosi sa time. Zapravo, to je neko ko je nosio svoj krst do kraja i neko ko nikada nije pokazao da mu je teško. Zapravo, čovek koji je trpeo, mislim da nikada po njemu niste mogli da vidite da mu je teško ili da, mislim, uvek je to umeo da nosi. I ako me pitate po čemu ću Žarka pamtiti i šta ću najviše slediti i šta sam najviše naučila od Žarka Luševića i kao kolege i prijatelja, mislim da je to kako da čovek bude dostojanstven i ponosit u svemu, u svim nedaćama koje nam život nanese, pošto često bude
u ovom životu i nepravde i u svakom smislu, a treba ostati dosledan tome, boriti se sa tim i imati osmeh uprko svemu što nas je zadesilo. Tako da, eto, po tome ću Žarka pamtiti, zapravo po osmehu i po dostojanstvu i onom, kako da kažem, ponosu i po Cetinju najviše. Branka, hvala vam na izdvojeno vremenu, hvala što ste govorili za naš jutarnji program i hvala što ste govorili o Žarku Lauševiću. Hvala vam najlepše.